Andrej Tišma, vi znate kakvi su odjeci kritike i kao umetnik i kao pisac tih kritika tokom više decenija. Na koji način vi osjećate da se taj glas kritike menja? Pa nastale su vrlo velike promene od onog kada sam ja objavio svoj prvi tekst o umetnosti negde 76. godine i kao kritičar u dnevnom listu Dnevnik, znači ja sam se trudio da budem spona između publike i umetnika, znači to je bila moja uloga, znači jedan lak način pisanja da objasnim suštinu umetničkog dela i njegovu vrednost, naravno da odredim, da ga smestim u neki istorijski kontekst, i to je bila uloga kritike, znači ta spona, posredovanje između publike ili ne znam, galerista i tako dalje i umetnika. Međutim, situacija se dosta promenila upravo pojavom, tim uticajem liberalnog kapitalizma i kod nas, naime, sve više sa zapada dolaze ti kriterijumi. Umetnici su počeli da se ponašaju kao, mislim, silom prilika da uče kako da pišu aplikacije za razne te fondacije, sponzore, znači, prosto je ta neka kancelarijski kriterijumi su prevladali u savremenoj umetnosti i maltene nijedan umetnik ne može da počne neki ozbiljni projekat dok ne dobije sredstva, dok mu se to ne odobri, dok ne konkuriše. To je strašno, tako isto naravno i ustanove kulture i to u stvari ubija tu kreativnost, to sam hteo da kažem. Znači, sama umetnost se promenila, znači to umetnici gledaju da njihova dela budu politički korektna, znači samim tim konkursima zahteva se, tu su neki kriterijumi, znači da se poštuju sve manjinske grupe i tako dalje, znači jedna politička korektnost i onda to već ograničava umetnika u kreativnosti i on nameće mu nešto i temu i način rada i komunikacije s publikom. A samim tim i kritika se promenila, znači i kritičari gledaju da budu politički korektni, da znači sve više obraćaju pažnju na te neke manjinske grupe, ne znam, LGBT i uopšte, znači te, malte ne kao u socijalizmu što je bio ono po ključu nacionalnom svemu, znači sad se gleda da te manjinske grupe budu zastupljene, sve i znači to je jedan jako veštački nametnut sistem, nažalost, koji ubija i umetnost i kritiku. Ja znam istoričari umetnosti pojedini kad pišu te studije, onda jedan se čak i hvalio, radio za Larousse, istoriju u Srbiji, umetnost 20. veka, da je on radio po kriterijumu političke korektnosti i kako bi to u Evropskoj uniji trebalo da se radi, kako bi se tamo radilo, tako je ovde uradio. Čak se hvalio na konferenciji za novinare i tako da u toj istoriji umetnosti u Srbiji 20. veka su ušli ljudi koji uopšte nisu ni umetnici, znači bio neki, recimo, Rasko Petrović koji je bio, zato što je bio homoseksualac, on je ušao u tu istoriju, zato što je u Africi fotografisao, recimo, nage crnce ili ne znam, neka žena koja nosila muško odelo, bila je feminiskinja, ušla je u istoriju moderne umetnosti i tako i mnogi tako te nacionalne manjine su uvrštene jer su nacionalne manjine, tako da zaista to je jedan vrlo pogrešan pristup umetnosti, ne umetnički, znači ne gleda se uopšte vrednost tog dela, nego taj kontekst. I to sam zapazio kao jednu novinu i zaista me to pogađa na svakom koraku, ili ako se prave recimo knjige o ženama umetnicima, uvek su one bile feministkinje, uvek su se borile za ženska prava, što uopšte nije tačno. Ja znam recimo na primjeru Marina Abramović, ja sam njen lični prijatelj, ja sam je pratio godinama, intervjuisao, bio kod nje, pratio njene izložbe u Parizu, Amsterdamu,
Nijednom rečju nije se žalila na položaj žene, umetnik, ona je ispred svih, ona je ispred muškaraca, znači ona prednjači, šta ima da ona se bori za ženska prava, to je izmišljeno, znači, ili recimo za Bogdanku Poznanović, da se ona borila za prava žene, umetnosti, da ona bila feministkinja. Ja sam bio isto njen lični prijatelj, bio kod nje kod kuće u ateljevu, sarađivali smo mnogo na nekim radovima, smo zajedno radili, i jednom rečju nije pomenula položaj žene, od nje su muškarci učili, konceptualisti vojvođanski su u intervju izjavili da su od Bogdanke Pozanović čuli za konceptualizam. Znači, ona je donosila informacije iz sveta, okupljala umetnike, ako su bila i profesor, i meni je bila profesor. Znači, ona je širila te ideje, njoj uopšte nije bilo nikakav problem položaja žene, ona se borila za slobodu umetnosti. Tako da danas se to veštački, kad se piše istorija umetnosti, pravi se ta politički korektna šema da bi se dobila sredstva i onda se to tako izmišlja. Znači, bukvalno se izmišljaju stvari. Hvala, to je baš dobra veza sa ovom pričom s kojom smo hteli